Da li nas godinu dana od uvođenja vanrednog stanja čeka novo zaključavanje i da li je ono prvo zatvaranje pomoglo i u kojoj meri? Zbog čega medicinski deo kriznog štaba na tome insistira sada, dok politika izgleda i dalje odoleva novim merama? Među nama večeras dr. Zoran Radovanović, epidemiolog, sa nama je i Dalibor Petrović, sociolog. Dobroveče i hvala što ste došli. I vama dobroveče. Hvala vam mnogo. I ako pričamo, voljela bih da od toga krenemo, pošto evo ta ružna godišnjica imamo je ovih dana, mere koje se najavljuju. Po vašem mišljenju, koje bi bile adekvatne danas? Danas nam dr. Kon kaže trebalo bi da se zatvorimo na 14 dana. Vi delite to njegovo mišljenje? Pa, znate kako, ja sam u savetu ovog udruženja lekara ujedinjeni protiv COVID-a i mi im stalno duvamo za vrat. Mi smo još u septembru zahtevali od njih da preduzimaju mere. Očekivao se treći talas. Oni ništa nisu radili. Onda smo 11. oktobra dali spisak mera po fazama. Znači, zavisno od epidemiološke situacije, 15-ak vrlo detaljnih mera za sahrane, za venčavanja i tako dalje. I ova sad situacija odgovara onoj najstrožoj fazi. Tako da, apsolutno treba bar 2 nedelje primeniti mere, ali ne ovo zaključavanje koje ste pominjali. To je rađeno pre godinu dana. To je čak i nehumano. I u zemljama gde se ide na radikalne mere, dozvoljava se ljudima da izađu. Vi treba čak da izađete sa, znači, pa ne, ili zbog džoginga, svejedno, da trčite oko kuće. Imate prava. A o čemu nam govorite onda, profesore? Jel govorite o zatvaranju mesta za okupljanje? Pa u tome stvar, jeste. Znači, da ostanu, da funkcionišu samo radnje sa prehrambenim proizvodima, znači nikakve, čak ni kulturne manifestacije za taj jedan period, ni muzičke, naravno. Ali ako vi ne dozvolite okupljanja, onda nema potrebe da ljude držite u kući, nego dozvolite, mi smo predvideli 2 odrasle osobe sa decom manjom od 12 godina. Ako je 5 dece, njih 7, onda idu do parka, prošetaju. Normalno je za ljudsko biće i iz fizioloških i iz psiholoških razloga da bude aktivno. Znači, ne zaključavanje kao prošle godine, što je svakako, da, evo da se nadovežem sada sa Daliborom, što je svakako nešto što nam godi ovako ljudski kada čujemo. Ali da li mislite da možemo da razumemo uopšte šta nam se sprema? Ako jedan vikend kažemo pa može sve do 2, onda sljedećeg vikenda sve zaključamo i kažemo ali vidjet ćemo kako ćemo od sljedeće nedelje, pa evo nas, danas smo u ponedeljku i imamo taj apsurd da sve radi do 8 i kafići i restorani sve radi. Danas smo trebali da čujemo mere za ovu nedelju, pa očekivali smo ih u 3 sata, pa nam je sad rečeno čućemo ih sutra. O čemu mi onda pričamo, Dalibore? Pa vi zapravo kada imate određenu krizu ovako velikih razmera, onda jedna vrsta poverenja i neke saradnje između onih koji upravljaju krizom i građana je neophodna. Da bi imali poverenje, vi morate da imate jednu vrstu konzistentnih poteza i akcija koje će onda ulivati poverenje građanima, sve i da im se te akcije ne dopadaju. Mnogima se akcije zatvaranja ne dopadaju, ali ako im vi na dosledan, naravno, dosledan način objasnite da je to nužno i da se tako spašavaju životi, onda će ljudi manje ili više voljno to prihvatiti, pogotovo ako im to oročite na neki period i date im jasne smernice kako da se ponašaju u kom periodu i kada da očekuju jednu vrstu relaksacije. Mi ovo što sada vidimo je zapravo jedna vrsta sluđivanja ljudi i pokazuje zapravo da postoji, kako bih rekao, odsustvo jasne vizije kriznog štaba kako delovati. Mi konstantno zapravo vidimo da medicinski deo kriznog štaba predlaže jednu vrstu mera, a da ovaj politički zapravo pravi selekciju i da je on ključni u donošenju odluka. Znači imamo zdravstvenu krizu, imamo medicinski deo kriznog štaba koji ima konsultativnu ulogu, koja se često ne prihvata. Imamo zapravo na kraju političare koji donose odluke i te odluke su takve kakve vidimo. To znači da su ad hoc, menjaju se od dana do dana i ove mere zaključavanja vikendom, a posle toga opet popuštanja, zapravo to liči kao kada imate jedan požar velikih razmera koji eskalira i vi onda pozovete vatrogasce i kažete ajmo sad 2 dana gasimo požar intenzivno, ugasite ga do pola i onda kažete sad idemo 5 dana kući pa ćemo za 5 dana ponovo da razgovaramo da li da nastavimo da gasimo požar i u kojim razmerama i tako dalje. Tako da je, što se tiče nas građana, situacija krajnje, da kažem, dramatična i zabrinjavajuća. Pre svega zbog toga što većina nas ima taj jedan osjećaj neizvesnosti i straha. Ne znamo šta nas čeka sutra, ne znamo kako da planiramo naš život, naš rad, a pogotovo ne znamo šta da radimo ako nam se desi da se slučajno zarazimo, jer tu tek čujemo da je situacija u bolnicama. Situacija je katastrofalna. Da, i voljela bih sada, profesor, upravo sa tim da nastavimo, zato što vidimo lekare koji su očajni i njihove nastupe. Vidimo direktorku bolnice u Batajnici koja zaista apeluje na najoštrije mere. Videli smo doktora Šeklera koji u očaju kaže pa ukinite taj medicinski deo kriznog štaba ako nećete uopšte da ga slušate. Jel vi osjećate da ti doktori u kriznom štabu imaju danas svoju svrhu ako se ne prihvataju njihove preporuke? Pa suština je u tome što kaže kolega Dalibor, da oni nisu imali viziju i oni idu iz krajnosti u krajnost. Pre godinu dana to vanredno stanje bilo je iznuđena mera. Znalo se šta treba raditi, znalo se koja su najbolje iskustva s Dalekog istoka i šta predlaže Svjetska zdravstvena organizacija, to je generalni direktor SZO, testirati, testirati, testirati. Znači, otkrivati obolele, pa onda tragati za njihovim kontaktima. Mi to nismo mogli da radimo zato što nismo imali testove. Druga je stvar što i malo je terenskih epidemiologa, 100-ak u celoj zemlji, ali to je moglo se rešiti da se angažuju lekari drugih preventivnih grana medicine, ali osnovno je bilo odsustvo testova, znači iznuđena mera, ne možemo da identifikujemo i izolujemo izvore zaraze, onda ćemo da izolujemo osetljivu populaciju. To je bilo radikalno, čak malo i nehumano, ali evo, zahvaljujući tome nismo prošli gore nego što jesmo. Naravno, ne znamo tačne brojeve. Po onome što je Birn otkrio, oni su mnogo veći od zvanično prikazanih, ali kad gledate i te zvanične brojeve, mi smo iz prvog talasa izašli sa 10-ak hiljada obolelih i oko 200 umrlih. Prošli smo čak lošije od nekih okolnih zemalja koje su imale mnogo blaže mere. Međutim, problem je što se onda otišlo u drugu krajnost. Lako ćemo, nestaće bolest sama po sebi. To je s jedne strane delovalo kao neodgovorno, a s druge strane događaji kasnije su pokazali da se iz nekih razloga išlo tom linijom spontanog prokužavanja. Ovdje nek se zaražavaju i onako, šta možemo drugo, neminovnost je tu. I zbog toga i ta pasivnost. Stalno su iznalaženi neki razlozi zašto ne mogu da se preduzmu mere. Navodno ne dozvoljava zakon, pa je onda zakon izmenjen, pa se opet ništa nije uradilo. A ovo sad, vraćam se na vaše pitanje, ja sam u Savetu ujedinjeni protiv COVID-a. Tu su kolege očajne, kao što ste rekli, i upućuju direktne pretnje svojim kolegama u kriznom štabu. Jer krizni štab je doskoro vrlo homogeno funkcionisao. Tek sada medicinski deo se batrga i pokušava da se distancira i od odgovornosti i od političkog dela, ali to je rezultat tog pritiska kolega iz baze koji trpe ovo o čemu ste govorili i koji čak lekarima iz kriznog štaba prete sudom. Kad se sve završi, vi ćete odgovarati. Da, vidjet ćemo kako će to da bude. U međuvremenu, danas smo čuli jednu novu rečenicu od premijerke Brnabić. Čuli smo njenu brigu o mentalnom zdravlju nacije. Ja, koliko pratim, mislim da je ona prvi put izgovorila tako nešto. Trebalo je godinu dana zapravo da shvatimo da se ovdje radi o ljudima, na kraju krajeva i o njihovim društvenim životima i o mentalnom stanju. I ja sam imao tokom čitave ove krize dugo utisak zapravo da se ne shvata da je pored zdravstvene i ekonomske krize ovo zapravo i društvena kriza i da će posljedice ove društvene krize trajati možda mnogo duže nego ove druge posljedice, a u velikoj meri zbog toga što mi nismo ušli u ovo sve kao zdravo društvo. Mi smo ušli u ovu čitavu priču kao jedno podeljeno društvo, društvo u kome manjka poverenja, ne samo poverenja u nosioce vlasti i za to imamo 30 godina opravdanja, da imamo manjak tog poverenja, nego danas postoji manjak poverenja i u stručnjake, i u institucije, ali i u stručnjake i u naučnike. I to je ono što je veliki problem. Kako vi da gradite sada jedno društvo, jedan sistem u kome niko nikome ne veruje. Mi smo imali pozitivne, da kažem, trendove u prvoj fazi kada je bilo ono, da kažem, nehumano zaključavanje i to je ovo što profesor kaže, zaista bio jedan od najradikalnijih, da kažem, primjera u Evropi, ali onda je na površinu izašla jedna vrsta solidarnosti, međusobne solidarnosti koju smo na neki način zaboravili ili smo mislili da je ona nestala. Pokazalo se da nije i da su građani, pogotovo mlađi, bili spremni da priteknu pomoć starima, ali svaki kapital se troši. Kao što trošimo imunitet tokom ove krize, kao što se troše neka sredstva koja radimo iz slamarice, tako se troši i taj neki društveni potencijal, društveni kapital, mentalni potencijal. A kada se on potroši, onda zapravo postaje pitanje zašto smo sve ovo radili. Ako će neki pregurati, i mnogi će i većina pregurati sve to, ali šta će biti ako preguramo kao jedno mentalno i društveno defektno društvo. A umeđu vremenu loše vesti samo stižu. Evo, danas nas je ponovo zatekla ta grozna vest da smo ostali bez omiljenog Dragoljuba Đuričića. I takve stvari, a naravno i stvari iz najbližeg okruženja kod mnogih ljudi nas ubijaju svakodnevno. Ono što je davalo nadu jeste vakcinacija koja je kod nas krenula. Međutim, imamo sad tu situaciju, jesmo li se mi opustili ili o čemu se radi, ali imamo vakcinaciju koja ide kako ide, kažu ljudi dobro ide. Sa druge strane, broj zaraženih raste. Sa treće strane, danas smo dobili informacije, mislim da je u petak bilo ili u subotu 6 zemalja Evropske unije da je obustavilo vakcinaciju AstraZenekinim vakcinama. Danas je stigla informacija o Nemačkoj i o Francuskoj. Dakle, dve velike države su se pridružile tom spisku. Pa sam htjela da vas pitam, s obzirom na to da je to vakcina koja se također primenjuje i ovde u Srbiji. Je li po vašem mišljenju to opravdano? Opravdano je imati strah i biti oprezan, ali ja verujem da je u pitanju lažni alarm. To je vakcina koju je primilo više od 10 miliona Britanaca bez ikakvih problema. Vidite šta je problem u ovakvoj situaciji. Neko je vakcinisan i posle 3 dana dobije emboliju ili se šlogira. Odmah alarm, to se prijavljuje i mora da se proveri da li je posljedica vakcinacije ili postoji samo vremenska povezanost između dva događaja. Dakle, mnogo ljudi je vakcinisano, desilo se da su neki od njih imali te tromboze i embolije i to je svakako razlog da se detaljno ispita u čemu je stvar. Međutim, ja sam skoro siguran da će se pokazati da kad vi uzmete isti ogroman broj nevakcinisanih, učestalost svih tih poremećaja zdravlja biće ista ili slična. Tako da ja verujem, to se desilo ranije u jednom periodu i sa nekim drugim vakcinama. Jeste, govorilo se o alergijskim reakcijama prenaglašenim. Tako da dobro je što postoji oprez. Ja mislim da naš Alims, Agencija za lekove, dala saglasnost. Mislim da treba da ostane pri tome, da prati situaciju i sad ako bi se zaista našlo, a biološki je teško zamisliti, naći neko objašnjenje da postoji takav rizik, ali ukoliko bi se pokazalo, naravno i u ovoj zemlji bi se vakcinacija obustavila. Ali mislim da nema potrebe, kako rekoh, čvrsto verujem da je u pitanju lažni alarm. Da, i sad mi kakvi jesmo, sa druge strane čuli smo danas i inicijativu da ljudi koji su revakcinisani, ako je prošlo 2 nedelje, to je inicijativa od zamjenika gradonačelnika, sada bi trebalo im dati dozvolu da idu i na utakmice. Nisu gledaoci čuli kada smo seli ovdje i kada smo malo pričali pre emisije, profesor me šokirao i rekao mogu ljudi da se razbole iako imaju antitela. Kako mi, Dalibore, doživljavamo tu vakcinaciju? Je li to nama sada karta za neki slobodan život? I u krajnjoj liniji verujem da je krajnje i normalno da je tako doživljamo. Želimo da je tako doživimo. Da. To je sada, ako ostavimo po strani ove medicinske faktore i koliko je ona zaista efikasna, vreme će pokazati, i ja verujem da jeste i da tu ne treba uopšte imati nikakvu vrstu dileme da li uzeti ili ne. Ali vi kada se suočavate sa različitim situacijama u životu koje vas na neki način prevazilaze, onda se vi hvatate za različite neke elemente koje vam pružaju mogućnost da kontrolišete tu situaciju. Kada nema ničega, onda su to teorije zavere i onda ljudi na taj način pokušavaju negde da budu iznad problema i da oni kao razumeju šta se dešava. Mi smo u boljoj poziciji. To je jedno od retkih stvari na koju možemo da budemo ponosni. To je da imamo zaista tih vakcina sada sasvim dovoljno. I to nam svima pruža jednu vrstu i psihološke utehe. Ako će to nas da rastereti na jedan period, pa sve i da ona nije do kraja efikasna. I vrlo verovatno da se većina ljudi koji prime vakcine i statistički neće razboleti, pošto se i dalje većina ne razboljeva, onda to ima svoje, da kažem, pozitivne psihološke efekte. Sada drugi je problem što ćemo mi vrlo brzo izgleda doći u situaciju da imamo više vakcina nego prijavljenih ljudi. To je opet jedna vrsta... Na to se već upozorava. Jedna vrsta apsurda. Mi smo došli negde do 1.300.000-400.000 prijavljenih ljudi, koliko danas čujem, a negde oko 2 miliona doza aplikovano, pa je to negde da nije 2 miliona vakcinisanih. I to se isto mediji dosta paušalno, ne samo mediji, nego i predstavnici državnih organa se frljaju na neki način s tim ciframa, ali ja se bojim da ćemo mi vrlo brzo doći u poziciju zapravo da imamo više vakcina nego što zapravo imamo ljudi koji su voljni da vakcinišu i to je sada ta posljedica nepoverenja i kratkoročnosti dobitaka koje mi imamo. I samo evo da za kraj, profesore, da kažemo i gledaocima da ne ostanemo nedorečeni po ovom pitanju. Šta se to desi kada ljudi prime i drugu dozu vakcine i dobiju COVID? Kako je to moguće ako im se razviju antitela? Jel se ne razviju? O čemu se radi? Razviju se antitela, ali mi ne znamo koji je taj sigurni nivo ako postoji sigurni. Čak i to zavisi od infektivne doze. A to nije onaj referentni broj, kada vam kažu preko 15 i razvili ste. Znači, onda imate antitela, ali to ne znači apsolutno da ćete izbeći infekciju i bolest čak. Dakle, to je samo jedan element. Postoji mnogo drugih faktora. Imunski sistem je jako složen. Vi otkrivate jedan segment zaštite, ta cirkulišića antitela, ali postoji ćelijski imunitet. Da ne ulazimo sad u detalje, to je dosta komplikovano. Znači, s jedne strane, eto, imamo mnogo složeniju sliku. S druge strane, nijedna vakcina ne štiti 100%. Neke od najboljih štite skoro 100%. A to znam, ali sam ja mislila da nas antitela štite, a vi nam kažete ne. Štite, ali uvek vi, ako je veliki, mi kažemo inokulum, infektivna doza, onda može da probije taj imunski bedem. I sam proizvođač kaže, čak i za Pfizerovu vakcinu, 94-95% je zaštita. To znači, neće oni koji su vakcinisani sigurno ostati pošteđeni, nego ako imate dve jako velike grupe ljudi, među vakcinisanima će oboleti 1, a među nevakcinisanima 20. Tu je ta ogromna razlika. Hvala vam mnogo što ste nam ovo objasnili. Dalibor, hvala najlepše što ste bili naš gost. A ovo su teme koje vas čekaju do kraja današnje emisije. Šta će nam ostati ako većinu reka stavimo u cevi? Među nama će biti glumica Tamara Aleksić. Vidjet ćemo i kako je Lana Pudar osvojila olimpijsku normu u Beogradu.